se desio. On ima originalno... Ali oni bi veću štetu sebi napravili ugrožavajući mene. Jer bi možda tada samo... Neko bi rekao, aha, evo ha, sad se odesio. Da. Možda, da, ne vjerujem da. Jer su ljudi postali... Mi smo dovoljno učinili i ja s ove strane i oni s one da ovu temu razvodnimo do toga da više nije interesant. Da ja sad ne mogu da pričam sa svojim prijateljima ili s bilo kim na tu temu jer nikog to više ne zanima. Pune im je glava informacije. Da. Da, evo, kaže, ovo je 26. novembar 99. Večernje novosti, Pauk spremao atentat na Miloševića, uhapšeni su Milorad Pelemiš, Branko Vlačo, Rade Petrović, Slobodan Rašan i njihov šef Jugoslav Petrović. Četiri moguće verzije atentata na predsjednika. Petrušić za francusku obavještajnu službu odrađivao ubistva i pljačke, a špionirao i Amerikance. I šta se desilo s predsjednom tom što je za mene baš je sve je posle 24 godine oslobođen. Sve je bila laž. Sve ste vi Matića iz Jula i te pripa. To je ista priča. Samo da. Što je to bila druga vlast. Evo ga Matić. A nakon, da, nakon toga, 5. oktobra je to samo preuzeo Beba. I to je samo nastavljeno. Da. Sad je to preuzela ova, ne znam, Suzana ili ne znam ko. Pre toga je bio ovaj Krstić kod Borisa. Pa svako ima nekog svog. Dakle, to ti je sistem. Optužen za srebro. Evo. Sad smo nabrali za 20 godina isto šema, samo drugi ljudi. A to, Pauk. Evo ti kažeš dalje... Milošević. Evo ga, on je čovjek bio tu, učestvovao u tome, hapsili ga zbog toga i... Da, i čak evo piše, kaže na spisku za Hag, ali ne mogu da idu u Hag, kaže Goran Matić, zato što pripadnici francuske obaveštajne službe su izuzeti od Haga. Hag za njih ne važi. Oni imaju šengenske vize i oni mogu da putuju širom Evrope i tako dalje. Ko to objašnjava, izvini? Goran Matić. Pa evo, sam ga pomenuo. Pa to je taj lik. Pa ja ga se sećam ko danas. I? Pa gde je on danas? Šta je s njim? Fali nešto njemu? Ne, eno ga u Češkoj ukrao para koliko hoćeš sa ovom istom ekipom s kojom organizuo. Oni sede svi zajedno. Tako je, svi zajedno. Šta je, oni sede svi zajedno. Pa to je ista mantra, to je ista škola. To je Kumrovec, to je škola, oni su to naučili za jednim stolom, nisu to ni smislili ništa. E, zato ne možda dođeš ni gleda istine. Da. Ja i mediji, kakvi evo, mediji? Evo, čak kaže koliko je bilo opcija. Prva opcija je bila snajperski napad unutar rezidencije Miloševića, drugi je bio eksploziv koji je bio stavljen u šaht, treći ukradeni autobomba. Dakle, autobomba koji bi se našao na očekivanom kretanju predsednika ili četvrta opcija upad desetorice ljudi u rezidenciju. I kako su uhapsili? A koji je datum, samo reci? Datum je... 26. novembra. Da, 99. A kako su uhapsili Miloševića? Upad u rezidenciju. Pa ne, da li razumeš šta je njegov čovek za medije tada, po znacima navode, iz najbolje namere prema njemu lično radio? On je njemu u stvari... vršio pritisak i pravio strah tada još. A paralelno sa tim pravio odstupnicu za ovu priču, jer su njega prodali kao što su ubili Zorana, tako su njega prodali. Isto je to. A čekaj, ajde sad ti meni onda objasni. Je li to bio Matić? Da, Goran Matić. Jer bez njega on je bio sve i sve u medijima, ali da? Tako je. Jer Beba Popović bio sve i sve u medijima 2001. 2003. Da li jeste ili nije? Koliki je Zoran Đinđić imao onaj, kako se zove, procenat popularnosti dok je njegov šef za medije bio sve i sve 7-8%, je li tačno to? Da. Kako da dovedemo tu vezu? Ko je kome radio glavi tu? On je bio za medije, a ovo je bio najnepopularniji čovjek u tom trenutku. Sem, to je ista mantra. To su isti tipovi, to su... Bio je onaj natpis isto Aleksandra Tijanića koji rekao, ako Đinđić preživi, Srbija neće. Da, pa dobro, da. Pa ali pazi, taj natpis, sad, pazi to, taj odnos, oni mogu da spočitavaju njemu što god hoće, ali ne odnosi se to na Đinđića, Zorana Đinđića, matični broj, taj. Nego na Đinđića koji ima Bebu Popovića, koji ima Vesića, koji ima Čedu Jovanovića, koji ima te priborce i prilepke koji će da mu donesu i Surčina izveštaj koji će on radije da posluša nego da zovne generalštab da mu kažu dođite ovamo da mi kažete šta se dešava, ko odgovara ovde po strukturi. Ne, ovaj ne zna, onaj... To je Srbija koja ne može da preživi. I ne može da preživi. To je istina. Ma koliko je to grubo zvučalo tada, ali to je istina.
On nije mogao da preživi ljude, te parazite koji, oko sebe, koji su oko njega, ne, nije ih on okupio. Oni su mu nabacivani. I on je imao kut s njima, on je prosto, oni su bili tu oko njega. On je teo sebe da zaštiti, mislim, moja pretpostavka, u jednom trenutku sklanjajući Popovića iz vlade, a na njegovo mesto je doveo Janjušević. Pazi, mislim to. Pazi čime. Znači, on je iz koraka u korak se saplitao niz stepenice, to je trajao. Oni su svaki korak mu gurali. I sve dok je on mislio da on će sad da uradi to pre njih, oni su potez pre njih već znali. I da će to da bude... Znači, zašto neko nije izašao i ispričao zbog čega je Zoran Đinđić tražio da budu nedostupni izveštaji bezbednosti agencije za Bebu Popovića i Čedomira Ivanovića, kada je imenovao Janjuševića na mesto svog savjetnika za nacionalnu bezbednost. Onda su nikada zvanično nije ni imenovao, nego ga samo uputio, pa to govori o tome da nije imao rešenje u tom trenutku, a da je shvatio da moj ludak pravi probleme. I onda je stavio... I ovog, a ovaj mu je bio tek omča. Mislim, koliko tih nizova imamo sad? Ja mogu da ti ih naslažem, možda ovo emisija kreša, sad ljudi to ne mogu da pratim. To možemo ovako da zamislimo, da je to bio čovek kome su, koja god vrata da otvori, bili postavljeni ljudi nečiji iz iste ekipa. Tako je, jer je on doveden tu, tako. Da, i kao ovaj će da ti ovo radi, ovaj će ovo, oni su najbolji u tome. Jer ceo aranžman u kome su mi preuzeli vlast je taj, to je akvarijum. Ti u akvarijumu, što je on pričao, on je pričao o akvarijumu. U akvarijumu ti ribice hraniš veštačkom hranom. Nije akvarijum okej. Nismo mi naučili da idemo da lovimo, da tražimo, da se krećemo. To je bio on. On je bio ribica u akvarijumu koji su oni napravili. Oni su pravili taj akvarijum. Ta sila, taj mamula, ti njegovi ostaci, repovi, kroz vojsko, kroz službu, kroz ovo, kroz ono, ti vladari senke, koji su uvezani sa celim kvartom, sa celim regionom, sa svetom. Oni su napravili to da telefon 5. oktobra Miloševićev bude nedostupan za mnoge, da mu okrenu leđa, svi da mu kažu ajde, bi do viđenja. Završeno s tobom, jer smo mi našli, nismo se prespojili Gajta, nego ga Matić da je kaže čovjek. On je Gajta našao, prespojio se, ovog je samo okrenuo glavu, nije vidio. 6. oktobra. Što se desilo? Otišao u Hagu, nema pojma. Ko je njega čuvao? Kako je preskakli im ogradu tamo, šta odveli ga kao dripca? Koga je slikao? Zoran Mijatović, njegova čerka. Pa za koliko su prodate te slike? To su svi svetski mediji objavili. Ko je to uradio? Ko je to uradio? Zoran Petrović i Zoran Mijatović. Stručna lica. Hoću da ti kažem da... Ali oni kažu Đinđić. A Koštunica ne obavešte. Svilanović ne obavešte. Živković ne obavešte. Svi ne obavešte. Ha, kako to zvuči? Da jedan čovek možda odluči, a da ovih 150 ništa ne zna. I priča je uvek ista, evo vidiš. Nikad niko u životu me nije pitao za ovo. Nikad. Koliko ti tebe. Gledaj šta pišu na ovo. I to traje do dana danas. 24 godine drže ovo. U svim medijima na svijetu. I dalje sam atentator na Slobodana. Znam, ali ja, evo iskreno, se ne naljutiš. Ja sam isto gostovao u jednoj emisiji kod Marića, onom Happy-u. To su mediji, sad se vraćamo na medijske magove. Jedan od medijskih magova, pomenuli smo Tijanića, Popovića, Bebu i Milomir Marić. To je to. Ja njih kada vidim, ja tačno, ti kad dođeš sa nekim novinarom da razgovaraš koji jednu ozbiljnu temu dovodi u sprdnju, ovo lično, Jugoslave, tebi kažeš, koji dovodi ozbiljnu temu u sprdnju, ti praviš mnogo veću štetu nego dobit. Svima nama. Nisi tu bitan samo ti. Znači, iz tog događaja ja hoću stvarno da razaznam da li ja živim u organizovanom društvu ili živim u haosu. I ja kada to shvatim kao zajebanciju njegovu, a on to ono kao, he, mi smo znali, nismo znali, šta si ti znao, šta nisi znao? Ti si to trebao negde da kažeš ili nešto da uradiš. Ali on od svega čovjek spravi sprdnju. On zna više od mene, od 12. marta nego ja sam. On zna više od njega, o celoj toj organizaciji, pauka, zašto, koji je cilj, kakva je namera. To nije ovom čovjeku, ovom Matiću palo na pamet, probudio se, loše spavao, zagrsno se, pa se setio, aj sad ću napravim aferu. To je njemu neko plasirao. Stavio i rekao, gospodine, sprovedite ovo. O Bebi Popoviću i Janjuševiću, ista stvar. I to su mediji. Znači, to je taj moćna stvar koja upravlja sistemom, upravlja državom. A oni ga drže.
Ako drži medije? Kako mi ne? Pa mi znamo šta je čiji mediji danas u Srbiji. Jedni kažu ovo je Šolak, ono, dobro, i tu smo se zasitili. Hajde da uđemo u te račune, da vidimo ko prima lovu, ko šta financira, pa kako to ovde, je li to i u svetu tako zatvoreno? Mi ne znamo ko je, šta je bilo sa Vacom, šta je bilo sa tim Bodom Hombahom, istim. Šta je bilo sa njihovim prodorom ovde, sa kupovinom Novosti, Politike, ne znam šta su oni. Da, da, ma tako. Šta su oni se, zbog čega? Koje su najveće investicije posle 5. oktobra ušle u državu? Pa upravo u to, u optičke kablove, u pripremu informacijalnih tehnologija, u to, zbog čega? Pa zbog toga što su nam ovde oprali mozak upravo tim i napravili mašinu za pranje veša da oni možda peru i svoje pare. Ne možda, nego 100%. 100%, to živo blato, šta god gurneš tamo, imaš opravdanje, gde god živiš u Berlinu. Šta ste vi radili? Ja se bavio demokratijom. Kako? Ulagali smo tamo u demokratski proces koji nikako da se uspostavi, kao da smo mi neki divljaci sa, ne znamo dakle, imamo ustav 800 godina. I sad, kao mi ne možemo kao društvo da budemo organizovani, a oni već 20 godina imaju neke fondove koje guraju, znaš, kao demokratija, gradimo demokratiju, kako demokratiju, šta radite? A u stvari peru lovu svoju tamo koju obrću između sebe, to isto bagra tamo, isto. Samo ne može, tamo je uređeno i ne mogu to da rade u Cirihu, i ne mogu to da rade u Berlinu, u Parizu. Ali zato njima treba blatište kao ono gde se svinje valjaju, toga su napravili, mi smo dozvolili. Neki su se iz toga polako izvlače i izvukli, a mi smo dozvolili da to blatište bude, blatište Evrope da bude ovde. I da ovde samo guraju, rokeju, a mi ono, mi smo ikebane, ono što sam pričao malo pre, statuje pored puta, žila ide ispod nas. Kad si spomenuo Milomira Marića, radio sam sad dugo na njemu, on je bio obeleživač te zajednice koja paralelno živi pored našeg, uzimajući ovu grupu iz Valjeva, i on ti od 94. godine obeležava te mete i drži ih. On je bio zadužen konkretno za mene. Da oblikuje radi. Ne, ja sam ga pomenuo često u gostišku njegu. I njegov odnos prema tome... Ne, njegov odnos. Nisam imao ni jedno drugo mesto. Njemu su dozvolili da se bavi sam. Niko drugi mi nije dozvoljavao nigde da izađemo, osim na Balkanizmu kad smo pošli da radimo. Znači, Marić je bio zadužen za mene. Bio sam njegova igračka, ja sam to znao. Marić je bio zadužen da oblikuje moju stvarnost i da onako se ponaže sa mnom. I bio moj obeleživač. Svo vreme, otkad sam kod njega bio u emisiji, sve do onog momenta dok nisam počeo da se bunim, ono pa da počnem neke druge stvari da pričam, on je rekao, ja sad više ne bavim. Ali tako i trebali, ja sam znao ko je on. I znao sam... Mene ne sumnjam uopšte, ne kažem samo šta je efekt. I znao sam za koju grupu ljudi radi, sarađuje i koja mu je uloga da nas obeleži, odnosno dezavujiše istinu. Obesmisli. Tako je. Budan. Sve si rekao, 100%. Budan. Ali ja sam to znao, koji ovi moji prijatelji koji su me hapsili, a posle kod tebe hapsili tvoju istinu. Isti ljudi. Na isti način. Skoro 50% ljudi kod tebe je učestvovalo i u mom procesu. Uzimajući sudije, uzimajući javne tužioce, uzimajući ljude iz BIA, policije, vojske. Čekaj, normalno to. Ne, ne, daleko smo normalni, nažem se. I šta je izlaz, evo za kraj, šta je izlaz, Milane? Pa evo, ja mislim da je izlaz upravo buđenje svesti i ozdravljenje društva u smislu lociranja neuralgičnih tačaka koje ovaj organizam truju. To su pre svega informacije, mediji, znači sloboda, mišljenja, govora, argumentovano. Znači, to je, ja mislim, jedan deo izlaza. Druga stvar, mi ne možemo da izađemo iz ovoga sad pakla u kome se nalazimo bez spoznaje o tome ko smo mi i šta želimo, kako želimo da se predstavimo. Jer ovo je sad, svet se menja, sad moramo i to da pomenemo, svet se globalno menja i neće izgledati isto i ne izgleda već isto kao što je izgledao pre, evo kad se ovo desilo 2000. godine. Dakle, ako mi sada ne shvatimo da moramo da budemo odgovorni prema onome što ga pričamo, prema onome što mislimo, prema svojim odlukama koje donosimo, ih odgovorno donosimo jer će posledice biti naših odluka strašne. Mi ne možemo da mrnemo. Da bismo ih doneli odgovorno, mi moramo pre svega, čini mi se, da se saberemo oko onih suštinskih pitanja, da se vratimo i ako nam dozvole da prepoznamo pojam Srbije, ko smo mi, šta mi zapravo želimo da budemo. I onda takvi kakvi smo, da li nekom smetamo, ne smetamo. I da se takvi kakvi jesmo, onda nekako negde, što kažu, ne integrišemo bez imena i adrese,
nego integrišemo sa imenom i adresom. Znači, ja ne moram da budem najlepši, ali ako ti sam ti potreban, kao veslač na tvom brodu, ja sam taj i taj, mogu da zaveslam toliko, primaš me, ne primaš me, ako ti je draži neki tamo, zovi ga, nema problema, ali ja moram da znam ko sam ja. Hoću ti kažem, mislim da je veliki problem ovo, da ne dužim, da ne filozofiram, mediji su ogroman problem, ali taj problem nije tako lako rešiv. Međutim, opet s druge strane, nije lako, ali s druge strane postoje i ove alternativni mediji, postoje optički kabel, postoje internet, postoje neki deo opet tih velikih sila koji su, jer oni su to i omogućili. Dakle, treba da bude izlaz iz ove panike od televizora. Što televizor ne pali. Palim, sad ne mogu više da raskinem ugovor sa SBB-om zato što sam se zakačio na internet njihov, 5000 mi uzimaju svaki mesec. I tako, znaš koliko je takvih ljudi? 10 godina. Horror film gledam ujutru kad ustanem i kad ih vidim i njihove tugaljike i vesti kreiraju ti javno mnjenje, kreiraju ti, ja sam imao jedan klip super koji ću ti posljednici i ostaviti više. Kako počinje recimo u Grčkoj jutarnji program? To je fenomenalna stvar. A, pevanje... Si gledao to? Jesam, da, veselo. Dakle, onda ide klip, posle toga ljudi se sastaju po ulici, kad čuju muziku, oni se ljube, oni igraju, oni vole Grčku, vole to. Ovde, mrak. Počinjemo koliko je bilo ubijeni. Mrak, mrak, pakao, dobro je da sam živ. Da ne izađem iz kuće. Demistifikacija tih ljudi koji od 90. godina do danas oblikuju naše medije, nas, politiku, način da svaki naš političar je pokvaren, svaki čovek koji se bavi neki časnim poslom da je pokvaren, da može svaki kriminalac da ga kupi, da ne može ništa da radi, radi veoma mali broj ljudi koji čak ne pripada našem etablišmentu, čak nisu ni Srbi, nego pripadaju nekim grupama ljudi koji su infiltrirane u naše redove i jako dobro pozicionirani, veoma je mali broj njih koji na jedan edukativni način rade 30 i kusur godina kod nas, da nas zavaraju, da mi u suštini ne znamo ništa nego da su u posla meba oni stvorili ovaj svijet.